Žao mi je, naravno, kao i svakom Čačaninu, ali ništa nije tragično. Moramo da napravimo nov sistem, da uključimo sve naše resurse, imamo i puno mlade stručnjake, da pravimo jednu novu generaciju i stručnjaka, ne samo futbalera, i nadam se da će borac da se vrati na stare staze slave. Mislim da moramo mnogo više da se oslonimo na naše domaće snage u svakom smislu, dakle i stručni kadar, i futbalere, naravno, i našu veliku školu talenata da vratimo tamo gde je mesto. Pre svega mislim da unazad, ne znam, 7 ili 8 godina mlađe kategorije su pre svega takođe u nekoj nižoj ligi, da i kadete i omladince vratimo u kvalitetnu ligu Srbije, iz njih da crpimo kadar za prvi tim i veoma brzo da se pre svega stabilizuje ekipa i klub i da onda na zdravim osnovama bude dugoročno u Superligi Srbije. Ja očekujem, kao i vi, svi sugrađani, zaista, tu sednicu Skupštine, baš da vidimo kako je stanje. Veoma me interesuje, kao što znate, grad Čačak je izdvojio velika sredstva i za košarkaški klub Borac i za fudbalski klub Borac i za sve ostale sportske kolektive i imamo pravo da znamo gde se taj novac trošio, kolike su obaveze, to je naša obaveza. Ja isto očekujem, kao i vi, veoma nestrpljivo tu sednicu Skupštine.